Ćao ljudi, dobrodošli u ovaj video, da, jedno obaveštenje za sve. Dolazi mi devojka iz Hrvatske, ovde bit će 3 meseca tu, pa ćemo odlučiti šta dalje. Tako da svi znate ono šta se dešava, ono da ne bude dola ništa ne govori. Tako da, ono, od kad sam upoznao ovu devojku, stavljam i ovo labelo, brati, to razumeš, jedno su više kačke, sad sam opasan. Tako da to je to ljudi, ono, poželite mi sreću, sutra idemo po nju u 4:30, brate, u Beograde čekamo, tako da...